Koliko? Četiri serije. Vi radite 12, 12. Onda radi ovo što Pičko. daleko je. Da li samo bliže? Nije. Isto. Da 1.12 samo da radimo, tako? Uzmi ovo. Ne ti, Dule! Ovo što rade oni.
Radiš ovaj. Ovdje. Hop. Tu. 10 tih. 10 ovih. A 15 ovih. Ne. I radite 10 promak. 15 ovih. Sprimo gore? Da. Dobro, nešto da je. Mislim da ovo nikad neće moći. Mislim da ovo nikad neće moći. Ovo.